Ići to, slipiću. Stipane, dajte mu paljač, imam svijetu jednu. U ime oca i sina. Pobedi pali ovu sviću iz Međugorja. A to se ne pali, to se čuva. A dobro, Ivka, nemam sad drugu. Mama! Dobre, dobre, Pere, dobre. Ajmo naći tamo druge neke svijeće još. Ajde kupiti. Okej, se. Fantastično. Nije da se ja 20 godina mlađi, ja bi već trafo stanicu popravio. A moji sinovi ne mogu nek zvatri osigurača. Čuo sam te, ćaća. Šta prtljaš ti? Išao sam tražit... Šta je ovo? Tražio sam bateriju da mogu vidjeti šta je sa osiguračem. A ti i dalje spajaj gotovce na našu struju, pa ćeš morat popravljati trafostanicu. E to tebe, Srbija, a? Nemoj mi, molim te, svoj laprdanjem kvarit ovi svečani moment. Šta radiš ti u mom dvorištu? E, Vinko, došao sam treći da ste pobjedili na ovom takmičenju za ove šta ne plaćaju struju. Ajde, mi ću se odavde. Mi ću se da vidim šta je sa osiguračima. Pa nije ti to do njih, znaš, možeš ti to zavrćat, odvrćat. Nema to veze s njima. Nega niste platili račune i još kradete, pa sam ja došao reći da to tako ne mere. Evo. A ako nemate para za plate račun, uvijek možeš prodati zemlju. Ajde, gubi se. Mi ću se s moje zemlje. Ajde!